Kada razmišljamo o bolestima bubrega, često pomislimo da se javljaju uglavnom kod odraslih. Da to nije tako, pokazuje podatak da u Srbiji slabost bubrega ima 16 mališana. Ti mali pacijenti imaju tek nekoliko godina, a već se bore sa teškom bolešću. Sa mnom u studiju je Jelena Lavanja, predsednica Udruženja dece bubrežnih bolesnika i transplantiranih osoba. Sve za osmeh, dobroveče. Dobroveče. Kako roditelj uopšte u Srbiji ili bilo gde može da posumnja da njegovo dete možda ima problem sa bubrezima? Koji su to, da kažemo, neki simptomi koji bi mu možda bili alarmantni? Pa u principu bolest bubrega je tiha bolest i kad krenu da se drastično primećuju simptomi, najčešće je suviše kasno. Ono što mi preporučujemo to je neka prevencija, kontrola urina, urinokulture, jer urinarne infekcije mogu dovesti do propadanja bubrega, kao i na to da obrate pažnju vezano i za apetit dece, za aktivnost, ako su malaksala, često se umaraju, što nije svojstveno deci. Koliko često savjetujete te kontrole urina? Pa ne znam, u principu mi radimo jednomesečno, ali trebalo bi bar jednom u 6 meseci. I sada, koji bi bili neki alarmantni, da kažemo, simptomi? Šta je to što bi možda roditelju ukazalo da je hitno da odvede svoje dete kod doktora? Prvo, kod urinarnih infekcija javljaju se često temperature, uglavnom noću. Onda često urinarne infekcije ukazuju na to da postoji verovatno neki problem prilikom izmokravanja, da li je suženje mokraćnog kanala ili proširenje. Tako da trebalo bi uraditi, ako su česti urinarne infekcije, ujedno i biohemiju, da bi se potvrdila sama funkcija bubrega, da je to sve u redu. Ako su pokazatelji malo viši nego što je inače, onda bi trebalo obratiti se nefrologu. To je bilo praktično moje sledeće pitanje. U tim situacijama, znači potrebno je da roditelji odu kod nefrologa. Gde vi savjetujete da odlaze? Univerzitetsku dečju kliniku, gde? Univerzitetska dečija klinika i Institut za majku i dete imaju odlične nefrologe i jedni i drugi stvarno fenomenalno rade svoj posao, s tim što eto Tiršova je jedina koja radi dijalizu i transplantaciju deci, ali to je već neki kasniji stadij. Pričali smo o 18-godišnjoj Tamari Arsović, koja boluje od veoma retke vrste tumora na pankresu. Već 3 puta operisana, naši lekari više ne mogu da joj pomognu, pa pomoć mora da potraži u inostranstvu u Nemačkoj. Tamara voli da peva i zato smo na simboličan način odlučili da joj pomognemo. 19. juna održat će se humanitarni koncert. Nešto više o tome reći će nam moje koleginice Sanja Dragićević i Ana Stamenković. Dobroveče. Dobroveče. Kako ste došli na ideju da se organizuje koncert? Koji uopšte bio motiv da se pokrene ovakva jedna akcija? Ana je radila priču za dnevnik o Tamari. Ja sam sticam okolnosti gledala tu priču i onda se čula sa Anom i jednostavno dobila smo zajednu ideju da se pokrene ta cela priča oko humanitarnog koncerta. Mislim da, da ne treba da objašnjamo šta je tačno motiv bio. Dakle, to, zaista mislimo da danas dosta postoji ljudi dobre volje koji žele da pomognu Tamari. Jedan mlad život može da se spasi, zato smo i odlučile da tako nešto pokrene. Na koje ste se probleme nailazili tokom organizovanja koncerta? Da li je problema uopšte bilo? Pa, pravih problema nije bilo, zato što stvarno svi muzičari koje smo kontaktirali, oni sa kojima sarađuje RTS, odnosno koji izdaju za PGP RTS, pristali su odmah da dođu. Bilo je slučajeva da neko nije u to vreme u Beogradu ili da već imaju neke zakazane nastupe, pa su nas čak molili da pomerimo koncert, ali pošto se završava i školska godina, a najveće interesovanje je upravo među srednjoškolcima, Tamarinim drugarima, vršnjacima, odlučili smo da to bude 19. juni, stvarno su svi odmah pristali. Sava centar se takođe uključio, spustili su cenu iznajmljivanja prostora, da tako kažem, i svih ljudi koji će biti angažovani na tom projektu, onda svi ostali koji su zaduženi za tehničke mogućnosti, sve ono što je neophodno da bi se napravio dobar koncert, tako da ljudi u RTS-u koji će sve to organizovati, realizovati, stvarno su se svi odazvali, sad samo da vidimo da i građani odreaguju kako treba, odnosno da se prodaju karte i da Sava centar bude pun, mislim da ćemo onda svi pokazati. Tamo ako vam pomenemo, ko će prisustovati koncertu, koji će pevači biti? Vlada Georgijev, Marie Marie, Jelena Tomašević, Beauty Queens, Riblja Čorba, Dejan Petrović i Big Band, bit će Željko Vasić,
neverne bebe, dakle niko nije pravio problem zaista, svi su joj dočekali da dođu, pojedini će direktno sa puta, kao što je na primjer Vlada Georgijev, doći u Sava centar, uzeti mikrofon u ruke, da napravi dobru atmosferu. Negde iskustvo Anjino moje pokazuje da su zaista školarci ti, odnosno đaci, Tamarini vršnjaci, koji će doći u Sava centar, napuniti Sava centar i osim toga što će platiti kartu i na taj način pomoći Tamari da ode u Nemačku.